Gordan Kičić pred kamerama Story Online-a, povoda, evo ima mnogo, premijera filma Ustanička ulica 13. marta. Ja moram da te pitam da li osjećaš bar malo olakšanje posle novinarske projekcije? Osjećam, kako da ne. Film je prikazan pred vašim kolegama je prikazan film i osjećam se dobro, mislim dobre su reakcije, stvarno se ljudima dopao film, mislim da je to dobro. A ti lično što je posao završen nakon, čini mi se, 5 godina rada? Pa nije još gotov, treba da bude ta premijera, da napravimo dobru promociju širom naše zemlje i onda kad krene dalje vidjet ćemo. Ali zadovoljan sam, mislim da je dobar posao iza nas, da je kolektivno fantastična glumačka ekipa, mislim da je sjajan film, to je to. Realno, što ti onako očekuješ, kakve će biti reakcije? Ne, samo da prosto dobiju ono, kako bih rekao, pravu emociju od filma, to je sve. Znam da je ovo tvoj treći producentski poduhvat, ali ovo je uspeo za razliku od prethodna dva. Da li planiraš možda pokušaš ipak da uradiš i Kandži i Beogradsku trilogiju? Ne, neću se vraćati na ta dva projekta, sigurno, a vidjet ćemo za dalje. Kolegi su te mnogo nahvalili kao producenta. Si ponosan zbog toga? Pa nisu, jesam, naravno da jesam, ali pre svega, znaš, da je bilo drugačije s moje strane, ja ne bi to mogao, zato što to su pre svega moje kolege, moji prijatelji i imamo obraz Da li očekuješ da će film možda krenuti putem nekih festivala? Verovatno će, ići će neki, vidjet ćemo o tom potom. I evo moram da te pitam za kraj, u filmu, dakle oni koji ne znaju ti igraš tužioca i ima tu i neka porodična tvoja dimenzija i ti si između svog posla spreman dosta toga da žrtvuješ. Kako ste uspjeli ti i Zorana da izgurate zajedno ovu priču? Mnogo mi je pomogla supruga i mnogo ih hvala i ovaj film ne bi uspio da uradim bez njene vere u mene, u ovaj projekat pomoći.